fotografisao sam predstavu koju je radila Aleksandra Ketik, koja je inače svojevrsan omaž, odnosno tu je koreografska biografija Mitra Subotića Sube, gde sam se ja prvi put onako pokrenuo na tu temu Suba i počeo da razmišljam o njemu i raspitujem se, i onda sam shvatio koliko u stvari jako malo znam i koliko moja okolina jako malo zna i koliko u stvari se radi o jednom našem velikanu koji po meni onako dosta nezasluženo, nedovoljno zapaženo ću reći kod nas. Inspirativna je Subina muzika sama po sebi i ona je nosila sve moje ideje. Jako teško ispričati priču o čoveku koji je toliko mnogo uradio, mnogo ostavio za sebe. Smestiti to u 50 minuta prosto je nemoguće, ali vodila sam se nekim njegovim unutrašnjim svetom koji sam ja iz mog ugla tako videla, nekim njegovim životom od početka do kraja, iz nekog našeg druženja, onoga što ja znam o njemu. Novosadski muzičar, kompozitor i producent Mitar Subotić Suba smatra se pionirom elektronske muzike na prostorima bivše Jugoslavije. Profesionalnu karijeru započeo je u Novom Sadu, gde je diplomirao kompoziciju i orkestraciju na Akademiji umetnosti. Radeći pod pseudonimom Rex Ilusivii, stvorio je mešavinu novog talasa, elektronsko-ambientalne i muzike sofisticiranog funka. Dugi niz godina je stvarao u anonimnosti pod pseudonimom. Suba je bio autor zvučnih instalacija na otvorenom prostoru, bavio se istraživanjima elektronske muzike, usavršavao proceduru komponovanja i pisao članke o muzici i muzičkim kulturama. Sarađivao je sa brojnim umetnicima Milanom Mladenovićem, Margitom Stefanović, Marinom Perazić, Masimom Savićem. Kao producent radio je na albumima Grupa Heroina, La Strada, Kalifornija, Haustor, Oktobar 1864. Obojni program i mnogih drugih grupa koje su snimale u radio na Novom Sadu. 1986. godine seli se u Pariz, gde je komponovao muziku za pozorište, elitne modne revije, film i televiziju, radio kao producent, između ostalog i na sopstvenom CD-u Dreambird. U Parizu je komponovao In the Moon Cage, delo elektronske muzike koje se zasnivalo na jugoslovenskim narodnim uspavankama, koje je dobilo nagradu UNESCO-vog Međunarodnog fonda za promovisanje kulture, koja je podrazumevala i tromesečnu stipendiju za istraživanje originalne muzike i afro-brazilskih ritmova. I odlazi u Brazil. Poslednje godine života proveo i u ovoj južnoameričkoj zemlji kao jedan od najpriznatijih muzičkih producenata. Njegov talent i rad doneo mu je status avangardnog producenta i muzičara koji je predvodio novu generaciju u razvoju elektronske muzike. Sarađivao je sa poznatim brazilskim muzičarima mlađe generacije kao što su Katja B, Sibeli, Tatjana, Bebel Gilberto, perkusionista Parahiba. U Sao Paulo je 1994. godine producirao i poslednji projekat Milana Mladenovića Angel's Breath i snimio svoj čuveni album Sao Paulo Confessions. Početkom novembra 1999. je radio na produkciji albuma Bebel Gilberto kada je studio zahvatila vatra. Tragično je izgubio život pokušavajući da spasi snimke. Suba je preminuo samo nekoliko dana nakon objavljivanja njegovog sada čuvenog albuma Sao Paulo Confessions i kratko pre završetka Tanto Tempo pevačice Bebel Gilberto, najprodovanijeg brazilskog albuma van Brazila. Nakon njegove smrti brazilski umetnici su osnovali Institut Suba, a brojne manifestacije se održavaju u njegovu čast.
Deo omaža Mitru Subotiću Subi bila je i tribina Prijatelju Subi koja je održana u galeriji Matice Srpske. O životu, radu i značaju ovog novosadskog muzičara, kompozitora i producenta govorili su njegovi saradnici i prijatelji. Suba je jedini čovek iz oblasti popularne muzike kojeg ja znam. Dakle, kada je reč o svetskoj našoj muzici, a verovatno postoje još negde takvi ljudi, koji je završio kompoziciju, a koji je otišao u druge vode. Otišao u vode popularne muzike, gde je ostvario nešto što verovatno nikad ne bi ostvario da se bavio klasičnom muzikom koji je inače diplomirao. Subu sam upoznao kao klinca, koji je donosio Draganu Vojkoviću, koga ako dođe danas treba da pitate o toj lepoj priči, neke svoje snimke. Kasnije, pošto je otac radio televiziji, pa smo se tako upoznali i sreli, on je kao mlad talentovan već student muzičke akademije dobijao prestižne evropske nagrade na nekim takmičenjima gde je on slao, zahvaljujući opet nekim poznanstvima koje je njegov otac imao, a koga nije bilo stid da kaže ja imam sina koji se bavi muzikom i koji je talentovan. Sama činjenica da je otišao tamo u Pariz i dobio dve, tri neke nagrade je dokaz da to tata nije radio zato što mu je to sin, nego zato što on vredi. Kasnije u našem poslu je napravio veliki pomak, ogroman, pogotovo kada je reč o produkciji u radio Novom Sadu. Dotad su tu bili producenti i ljudi koji su imali svoje zasluge za nešto što je popularna muzika u Vojvodini, Novom Sadu, od Joce Adamova, koji je uvodio prve bit sastave ovde, Angela Vlatkovića i tako dalje. Međutim, Suba je bio prvi pravi i, nažalost, do današnjeg dana jedini ozbiljan producent u ovim prostorima, ne samo u Novom Sadu. Suba je pripadnik jedne generacije koja je mlađa od mene, koja ni za tom značin znala da koristi, znači svoju maštu, nove tehnologije, pritom bili vrlo komunikativni i prodorni. On je možda bio najbolji primjerak te generacije u Novom Sadu, znači neko koji je izvrsno pravio savremenu muziku, bavio se performansom, ambientalnim stvarima, bio profesionalac u pozorištu kao kompozitor, čak neka vrsta stiliste, i koji je, znači, na osnovu svih tih osobina imao dovoljno smelosti da to što radi pokaže u drugim sredinama, kao što je Francuska, recimo, on je dosta radio u Parizu, bio nagrađivan, u Brazilu, u Americi, i postigne ono što mi zovemo uspeh. Znači, izuzetna kombinacija lucidnosti, dobre one kućno-školske spreme i smelosti da se veruje u to što se radi bez ostatka. Suba je uz to bio neko ko je bio jedna fina priroda, neko ko je znao sa ljudima i koji je vrlo dobro znao da ljude koji se bave raznim oblicima umetnosti ubedi da rade zajedno. On je tako znao podjednako dobro radi sa Milanom Mladenovićem, tadašnjim našim karizmatičnim rokerom, stripađem Zoranom Janjetovim, čitavim grupama pozorišnih umetnika koji danas zapravo drže značajan deo nove pozorišne scene i kod nas i u inostranstvu, sa piscima i da pri svemu tome ostane svoj. To je dar koji se jako retko viđa i to što i posle njegove tragične smrti, kad je prošlo više od 10 godina, njegov uspeh traji kod nas i u svetu i možda se prepoznaje zapravo neka rezultanta svih tih dobrih osobina. Mitar Subotić je ostavio trajan trag, jer kada pogledamo muzičku scenu 80. godina u onoj zemlji koju pamtimo kao Jugoslavija, malo pa ćemo naići na njegov što muzičarski, što producentski rad. Sa druge strane, zbog svog obrazovanja, ali i snagom svog talenta i neverovatnog poznavanja popularne kulture, on je dobio tu čuvenu nagradu UNESCO da ode i da usavrši svoje muzičko obrazovanje u Brazilu. Tamo je došao u kontakt sa nekim mladim muzičarima koji su prihvatili njegove stavove i ideje kako popularna muzika Brazila treba da izgleda u novom mileniju. I srećom, složili se sa njegovom vizijom
i tamo su nastale barem dve epohalne ploče, kakva je prva ploča Bebel Gilberto Tanto Tiempo i Subin solo album Sao Paulo u Confessions. Ta dva albuma se s pravom smatraju kamenom temeljcem nove brazilske muzike. Da je samo to uradio, bio bi zauvek zapisan u svakoj relevantnoj muzičkoj enciklopediji. Mitar Subotic Suba je neko koji je uspeo isključivo svojim radom i svojom delatnošću, znači niti izgledom, niti nekom drugom vrstom sposobnosti da postigne ono što je jako retko bilo ko od nas postiga, a to je da bude svetski priznat i poznat kao umetnik na polju muzike. Ono čega se najradije sećam je to da sam bio fasciniran time koliko su ga veoma brzo prihvatili, to jest razumeli ljudi koje sam ja dovodio da ga čuju i vide na licu mesta, to jest na radu u studiju. I dan danas, gde god se prošeta čovek New York City, može da čuje njegovu muziku u pozadini, na svim mogućim i nemogućim mestima, to jest to je pokazatelj univerzalnosti njegove umetnosti. Suba je bio pionir u otkrivanju novih mogućnosti i njegova dostignuća kako u oblasti tehničkih inovacija, tako i u radikalno novom doprinosu koji je dao brazilskom muzičkom iskustvu mogu se i čuti i osetiti na albumu Sao Paulo Confessions. Odlika ovog materijala, kaže Beko Dranov, brazilski muzički i filmski producent, jeste da on zaista predstavlja most ka novom milenijumu, nešto što će se slušati i izučavati još mnogo godina. Ovaj album je daleko ispred svog vremena, zaista ispred svega poznatog. List Brazil, mart 2000. godine. Na upravo završenom 38. infantu tri sestre Čehova samo na prvi pogled su najkonvencionalnija predstava. No rediteljka Ivana Vujić je daleko od tradicionalnog čitanja Čehova. Skratila je predstavu izbacujući sve muške likove i Olgu, Irinu i Mašu postavila u dijalog sa samim Čehovim, koji slomljen bolešću i krahom premijere tri sestre pokušava da nađe uporište za svoj život. Tri sestre takođe pokušavaju da nađu uporište i u tom traganju, dok se batrgaju po ruskoj zabiti i polako gube nadu da će ikada videti Moskvu. Na sceni je još i Nataša, njihova snaha, koja ih kinji i čiji materializam je duh novog vremena. Tri sestre jesu pisane kao dijalog pisca i njegove glumice, supruge, i za nju, tako je. Dalje, tri sestre su u stvari dijalog Čehova sa samim sobom. Jer u sva tri lika on je interporirao u stvari sebe. Tako da je to pravo razumevanje po meni tri sestre. Zaista to je to. Nataša ste sveli na
na jedan znak. Ona ali je... Nataša je život, pazite, da. Život je veoma surov i veoma konkretan. Nije ljubav da vi maštate o ljubavi, ljubav je da vi skinete gaće. E sad, ko je bolji u skidanju gaća, a ko je bolji u pisanju poezije? Nisam sigurna da onaj koji piše mnogo poezije bolje prolazi od onoga koji brzo skida tangu. Nisam, naročito ne danas, a i uvek je tako bilo. Te život je konkretan, on traži surovi konkretan. Niti je poetično rađanje čoveka, niti je poetična njegova smrt. To čini život. Tako da je Nataša, ona je ekspeditivna, ona radi. Da, ona je sve što treba, tako je. Kod nje nema pitanja, ona se ne pita, ona radi. To je surovo života, život samo ide. On se ne pita da li ste vi raspoloženi, niste, boli li vas glava, da li vi o letenju ili ne, ptice lete, neka padne, da, druga ustane. Nada čoveka je večna stvar i zbog toga taj komad nikad neće biti neaktuelan, jer se nadamo uvek i nadamo se bez obzira na uzrast od kako se rodimo do kraja svog života. Tako da, eto, ta priča o nadi, o želji da budemo, da bude lepo, da bude dobro u životu, to je nešto što prati svakog čoveka i Ivana je na tome insistirala. Kao što vidite, ona je to radikalno skratila i naša predstava traje svega sat i 10 minuta i mnogi kažu, hvala Bogu što ne traje 3,5 sata kako integralno obično traje. Sivi krug bez presijavanja. Kad zažmurim, vidim dugu. Teso je, ali ima mesta za sve. Treba napraviti fotografiju za ovaj ran. Nema svetlosti. Prošlo je godinu dana, sat izbija 12. Smirila sam srce i neću se više nikad zaljubiti. Maša gubi, što kaže, najzad je našla čoveka koji je njen, koji je, znači nešto što, gde ona osjeća da je vrlo često čoveku prođe ceo život, a da nije našo biće koje baš, da on osjeća da je to njegovo biće. Divno je ako čovek ima tu sreću i ako mu je sudbina bila tako naklonjena da ipak nađe čoveka, kao što Maša kaže, našla sam čoveka koji je moj. Ali njena sreća je stvarno trajala vrlo kratko, možda 1-2 meseca i onda je njena ljubav otišla i ona ostaje kao svako kome ode ljubav. Da. Ali vama kao glumici u ovom tekstu Ivana u stvari dala dva divna monologa. Jeste, to je, ali znate šta, uloga Maše je uloga koje čezne mnoge glumice koje čeznu. Ja moram da priznam, o njoj nikad nisam razmišljala. Ja sam želela da igram u Čehovu i eto, posrećilo se. A još i da dobijem Mašu, to je stvarno bila sreća velika i jeste, imam je dva, što bi se reklo, lepe glumačke mogućnosti. Zastaješ kraj prozora i gledaš na more, na krovove kuća. Onda sedeš na krevet pored stola i uzimaš lekove. Znam šta misliš. Eto, padaš u meni. Gde je tu smisao? Čovek mora da ima veru, inače sve bez smisla. Dobro, ajde, ne znam ti zašto su na nebu zvezde ili kuda to leteš, dralovi? Ali ne znati zašto živiš, ne. Ili znati zašto živiš, ili sve, ništa ne vreda. Ali ja da predajem, ja verujem. Ali život prolazi, a ja kao da nisam živeo. Kad bi bar jedan dan u životu radio ono što volim. Pa uvešte, kad se vratim kući, legne da spavam bez prekida, kako bi to bilo lepo. I kad dođeš kući i škole, ništa ne radiš, najmiliji te čekaju na kolači na stolu.
Ovo je zanimljivo, moj prvi susret sa Čehovim. Zamislite, 50 i nešto godina, tako sudbinski sam bila predodređena da igram u Ateljeu 212 za vreme Mire Trajlović, naravno, koja je osnivač tog pozorišta na onaj pravi suštinski način, dala je prostor domaćem piscu. Ja sam ponosna što sam glumica domaćeg pisca, mene je zakačio taj crni talas, znate. Apsolutno, Aca Popović i sve, evo sad pokušavamo da napravimo play Aca Popović, to je jako teško, vidjet ću šta će od toga da bude, ali što se tiče Čehova, da, ja sam sve pročitala, sad, fantastično, ja sam prosto obogaćena. Ko je bio Čehov? Čovek koji je pronikao suštinu ljudskog bića onda, pre 100 godina, a to je aktuelno i danas, i zato je on aktuelan i danas. A njegovi savremenici ga nisu shvatili. Oni su govorili kakve su to gluposti za njegove najfantastičnije drame, Galeb i Višnjik i šta ja znam. Nisu ga savremenici shvatili. Eto, to je živa, pozorišna umetnost je živa. I to je lepo, eto. Mislim da ovo su mogli da prate dobro ljudi koji poznaju dramu, koji znaju odlično dramu Tri sestre. Ja sam gledala i Krejčine, Tri sestre, sve su bile različite. A ovo je replika na to. Apsolutno, to je specifično nešto što je Ivana Vujić smislila, ugao gledanja i naravno to je pitanje ukusa, neko će to da... Vi tu zapravo igrate Olgu za koju se uvek smatra da je glas razuma, a u suštini ona jeste žena koja skriva emocije da bi drugima bilo dobro. Jeste, uvek kad se delilo to uvek igra, kako da kažem, najgora glumica kojoj utrape to da igra, jer je to dosta nezahvalno u odnosu na ove dve, a meni je to baš bilo zanimljivo kao izazov, pogotovo u ovom viđenju. Znate, i to nekako, ne znam, nisam osetila neki hendikep što sam igrala tu Olgu, jer Olga je onako... Ne, vi ste dali dimenziju, jer je Olga isto ta, ona se tu negde razgolitila. Ja prvi put gledam Olgu koja kaže ja hoću da se udam i ja nisam srećna u toj školi. Jeste, to je ljudsko biće. On je pronikao u suštinu ljudskog bića još iz vremena klasike, pre 100 godina, tačno ga je osetio zato što je traje toliko dugo i danas je aktuelno. Eto, to je nešto što je ovako zgodno. Igor Kordej, rođen u Zagrebu, jedan je od najplodnijih i najuspešnijih strip autora, ilustratora, pa neće biti preteran ako kažemo u svetu. Profesionalna karijera teče mu uglavnom uzlaznom putanjom već preko 30 godina. Radovi su mu objavljivani širom Evrope, Sjedinjenih Država, u Kanadi i u Latinskoj Americi i nalaze se u brojnim javnim i privatnim kolekcijama od Nacionalne kongresne biblioteke u Vašingtonu do Lukasovog filmskog studija. Tako da ja provodim svoje dane na vrlo prozaičan način. Jednostavno radim 10 do 12 sati dnevno, bez praznika, bez vikenda, to je to kao. Uzimam si vikende i praznike kad otkačem i kad budem iscrpljen, ali ja se uvijek šalim da je moja glavna motivacija velika familija koju trebam hraniti i tako dalje, ali ne, to sam ja. Ja ne vjerujem da bi imalo bolje radio da radim sporije ili šta znam ili da radim manje, to je jednostavno to. Poslednjih godina Kordej radi kao kućni autor za francuski Delacour, za kojeg simultano radi na 4 strip serijala, Tajna povest, Srce bitaka, Taras Buljba, Empire i Keltos. I enciklopedijski je znalac mitologije. Ono što mene čini mrvicu različitim je to da sad nakon 35 i nešto godina rada imam masu tih podataka u glavi, tako da mi zapravo treba sve manje i manje referenci da radim suvislo taj posao, ali da bi se do toga došlo, treba zapravo svaki dan provoditi i proučavati sve te grane od tehnologije do povijesti, do likovne umjetnosti, do arhitekture, non stop. I to je ono što me zapravo najviše veseli u tom poslu, da zapravo crtač koji želi biti dobar u svom poslu uči neprestano svaki dan i nikad ne prestaje s time. Izložba ilustracije Igora Kordeja može se pogledati u donjem galerijskom prostoru Muzeja savremene umetnosti Vojvodine.